Dobro večer, poštovana publika. Publiko i vaš Ivana Tista Kjozanšeg. Drago mi je što ste ipak odvojili vreme subotom popodne i da dođete da čujete predstavljanje knjige životne priče političarki iz Vojvodine, autora Dijane, da ne pogrešim u sećanju. Subotički. Dijane Subotički. Ono što bi trebala još da vam kažem da jeste ovu knjigu izdao Banatski kulturni centar, izdavač je takođe tu sa nama, on će biti moderator večeri, gospodin Radovan Vlahović. Takođe su tu naše poslanice, Judita Popović, poslanica u Skupštini Republike Srbije. Jankelić, poslanica u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Takođe možemo pozdraviti i Mariju Srdić, recenzentkinju koja je direktor Centra za podršku ženama u Novom Sadu. Ja prepuštam reč gospodinu Vlahoviću da dalje vodi program. Hvala Edita. Hvala svima vama koji ste došli večeras ovde. Kao što ste čuli ovu knjigu tako neobičnog, a običnog naziva životne priče političarki iz Vojvodine, objavio je Banatski kulturni centar zajedno sa udruženjem građana Postpesimisti Kikinde. Inače, u ono davno vreme kad sam ja bio mlad i pobunjen pesnik, duboko sam verovao da bi svet bio mnogo lepši i drugačiji ako bi ga vodili pesnici i žene. Od tih vremena i od tih dana prošlo je puno toga i mnogo tog se izdogađalo. Pesnici su se povukli u neki svoj zatvoreni hermetični svet, prestali su da budu angažovani, ali u međuvremenu se desilo jedno malo čudo. Žene su prihvatile svoj angažman u politici, prihvatile su da ne budu samo pasivni činioci u svetu koji nas okružuje i u svetu u kojem žive, već su se aktivno uključile i politiku kao primenjenu filozofiju, počele su da proizvode zajedno sa muškarcima. To je nešto što je posebno, što je veliko i što je odlika trećeg milenija u kom živimo. Ja vam neću puno govoriti, već ću na samom početku uzeti slobodu da pozovem recenzentkinju ove knjige, gospođu Mariju Srdić, da ona kaže nekoliko reči o knjizi, pa ćemo onda da nastavimo dalje. Hvala vam lepo. Marija, izvoli. Hvala i hvala na prilici da vam se obratim. Pošto smo u Novom Bečeju i govorimo o ženama u politici, ili bar pokušavamo da osvetlimo šta je to što je neke od žena, a neki od njih su večeras sa nama, uopšte dovelo do pozicije da zakorače u svet politike koji je i dalje u Srbiji i ne samo u Srbiji, dakle Srbija tu nije nikakva iznimna zemlja, prostor koji je rezervisan za muškarce, napravljen po muškoj meri, i to možete da vidite i na trivialnim primjerima visine govornice za kojom stoje poslanici, poslanice u republičkom, pokrajinskom i lokalnim parlamentima. Kada ja stanem za govornicu u lokalnom parlamentu u Kikindi, ja se jedva vidim, zato što je ta govornica napravljena za prosečnu višinu prosečnog muškarca. I to se dešava, pretpostavljam, i drugim ženama. I to je zabavno. Kao što je meni izuzetno zanimljivo to što pokrajinski parlament na spratu na kome se nalazi velika sala za zasedanje nema ženski toalet, ima samo muški. Dakle, tamo gde nemate ženski toalet, iako je to banalno, zapravo dobijate poruku da tu niste dobrodošle. Kada smo u Novom Bečeju, važno je da kažem da 2000. godine Novi Bečej jeste bio jedan od 24% opština i gradova u Srbiji koji nije imao ni jednu ženu u parlamentu, lokalno. Dakle, da li možete da se setite vremena u kome jedna četvrtina opština u
svojim parlamentima, dakle na mestima u kome se, na kojima se odlučuje o tome kako će građani i građanke živeti, na što će se trošiti novac, da u tom parlamentu nema ni jedne osobe koja bi u ime žena donosila bilo kakve odluke. I tada je vaša sugrađanka, mislim da je njeno ime Dragica Pigl, otišla pravo u prostorije Lige socijaldemokrata Vojvodine i rekla: gospodo demokrate, uradite nešto, potpuno je neprikladno da u sred Vojvodine, u gradu koji se zove Novi Bečej, nema ni jedne žene u parlamentu. I tada je nastala prva komisija za ravnopravnost polova na tlu Srbije. To je bio prvi, dakle, korak 2002. I nakon toga su takve komisije i različita tela nastajala širom Srbije. Neke od tih procesa su pomagale međunarodne organizacije poput misije OSCE-a tada u Srbiji i Crnoj Gori, Nacionalnog demokratskog instituta, a istovremeno u Srbiji su ženske organizacije, forumi žena političkih stranaka i ženske mreže vodile bitku za kvote. I zahvaljujući tim kvotama, na poslednjim izborima, svaka treća žena u parlamentu, tada na listi, a kasnije uglavnom i u parlamentu, postala je odbornica, odnosno poslanica. Možda je dug uvod za ono o čemu večeras treba govoriti. Dakle, ja sam recenzentkinja ove knjige iz dva razloga. Prvi razlog je ovaj aktivistički, nas dve povezuje borba za ženska prava, a drugi, verovatno važnije, što smo obe novinarke i što sam ja Dijanina prva urednica. To je ono što nas životno povezuje, možda i sudbinski, jer kada jednom uđete u novinarstvo, vi u toj profesiji na ovaj ili onaj način ostajete doživotno. I ono što je fascinantno, to je da je Dijana zapravo danas na doktorskim studijama, dakle kao mlada doktorantkinja, uspela u ovoj knjizi da sažme tri svoje životne iskustva. Prvo je svakako iskustvo novinarke, drugo je iskustvo aktivistkinje, da pronikne u razloge, u potrebu, u diskurs, u sve ono što jedan korpus žena koje su se ohrabrile da uđu u javni prostor i politiku danas čini vrednim naše pažnje. A treće je svakako i njeno akademsko znanje. Ona je podstaknuta profesorkom doktorkom Svenkom Savić, zapravo odlučila da jedan deo svog doktorskog rada posveti ovoj vrsti istraživanja. Ono što je zanimljivo u ovoj knjizi, to je da ćete dobiti nešto drugačije od onoga što biste na prvi pogled i što ste i vi rekli, obično, a neobično. Dakle, očekujte da ćete ovde nešto čitati o politici. A zapravo će se čitati nešto sasvim drugo, ispovesti žena u kojima ona govori o svom odrastanju, o svojoj mladosti, o svojim porodicama, o svojim partnerima, o teškim situacijama, o izboru profesije, konačno i o tome kako su ušle u politiku. I njihove priče su vrlo zanimljive. Kasnije i ono što je Dijana uspela da uradi, a to je da sve te priče objedini, da ih na jedan lep i prigodan način, zahvaljujući i naporima izdavača, dovede do nivoa ove zanimljive publikacije. I verujem da će knjiga podsticati na razmišljanje, svakako da će biti dobra za čitanje i da će vaše izdvojeno vreme večeras imati smisla, tako da ćete ove knjige poneti kući i sebi oplemeniti naredne dane. To je ono za početak. Možda ću posle nešto odgovoriti ako neko bude hteo da pita. Hvala Mariji. Naravno, ja bih sad zamolio našu republičku poslanicu, gospođu Judit Popović, da nam ona nešto kaže o svojim iskustvima, o saradnji sa Dijanom, o tome, jer mi smo u Kikindi na promociji rekli da su sve političarke koje govore svoju priču, da su koautori ove knjige, tako da vas ja molim da sa pozicije koautora, tako smo vas i upisali ovde u CIP-u, u Matici Srpskoj, da kažete koju reč. Hvala vam, prije svega hvala vama što ste došli danas i što ja u publici danas vidim i onaj više zastupljeni pol u političkom životu i uopšte u nekim društvenim i državnim aktivnostima, a to su muškarci.
Dakle, mene u stvari je danas dovela želja da pružim jednu podršku, podršku Dijani, jednoj mladoj, ambicioznoj ženi sa perspektivama veoma, veoma svetlim, nekog profesionalnog i jednog životnog uspeha koji joj predstoji. Mislim da je to u stvari ključno kada se priča o tome šta mi kao žene, ne samo političarke, nego uopšte žene, treba da radimo kako bismo pomogle onoj drugoj ženi koja možda nije u toj mogućnosti da se ostvari, nije u mogućnosti sebe da zaštiti, nije u mogućnosti sebe da realizuje ili je na neki način egzistencijalno ugrožena. Dakle, jako je bitno to da se napravi ta društvena mreža žena virtualnog tipa. Ne mislim ja to da se nešto institucionalno napravi, da se žene sad nešto povežu, pa sad mi predstavljamo jedno posebno telo, posebnu instituciju u državi, nego prosto da sazri ta potreba da se pomogne onoj drugoj u tome da nekako funkcioniše i opstane u današnjoj državi Srbiji i uopšte na planu društvenog postojanja. Kada me Dijana pitala da li bih voljela da učestvujem u kreiranju, je tako, i da budem u stvari sa izvršilac pisanja jedne knjige, pa nije me nešto naročito iznenadilo, zato što nije ni bila prva osoba koja me to pitala. Očigledno je tema interesantna i aktuelna, pogotovo među ženama koje su odlučile da tu žensku priču dignu na neki viši nivo. Međutim, prosto nije mi na prvu loptu to bilo toliko prijatno, jer ne volim puno da pričam o nekim svojim ličnim životnim detaljima i uopšte o toj nekoj mojoj karijeri koja je proticala tokom 10, 20, 30, 40 godina mog života. Dakle, životna priča nekoga, mislim da je to suviše intimno i suviše veliko otvaranje za jednu osobu, pa ma da se ona bavila i politikom. Dakle, to je bila moja dilema kako prići toj temi, jer to jeste jedno otvaranje, i shvatila sam da je moj život i moja karijera malo atipična i drugačija, i možda ću ja na taj način, ukoliko ispričam i ukoliko više ljudi pročita ovu knjigu ili sazna sadržaj detalja mog života, jednostavno da ima drugi, bar možda malo drugačiji odnos, stav prema drugim ženama. I možda će i žene pronaći negde jednu trunčicu hrabrosti za sebe koju bi mogle da izvuku iz ove knjige. Mislim da je jako bitno da mi kao pripadnice manje zastupljenog pola budemo svesne toga da je potrebna jako velika hrabrost da se iskorači iz stereotipa, da se iskorači iz onog geta koji je nama rođenjem već namenjen. Kada kažem geto, šta pod tim podrazumevam, a to je da koristimo i da opstajemo u onim nekim zabranima koji su nama namenjeni u pogledu društveno prihvatljivog ponašanja, u smislu ostvarivanja kao udate porodične žene, kao majke, ili ostvarivanja na estradi, ili ostvarivanja negde
gde mi predstavljamo neku prijatnu pojavu za muško oko. Dakle, ostvarivanje na onim poljima koji su već desetinama godina, vekovima namenjeni ženskoj populaciji. Hrabrost pre svega znači da se izađe na čistinu, da se zauzme gard i da se radi posao ne najbolje što čovjek zna, nego često i bolje od toga, često i dvostruko bolje od onoga što može da uradi neko drugi koji je, eto, muškarac, ali to je prosto polovina stanovništva, je tako, pa moramo biti prema njima i blagonakloni. Ali to jeste tako. I zato je toliko potrebno i da se zalažemo za kvote, i zato je toliko potrebno da pričamo naše životne priče, i zato su nam toliko potrebne i Marija i Dijana, da te naše životne priče i uopšte te teme angažovano prikazuju, forsiraju i da stavljaju na pijedestal doktorskih radova, novinarskih tema, dakle prosto da budemo prisutne u javnom životu, da budemo tema novinarskih članaka, da budemo tema rasprava ozbiljnih na mnogo ozbiljnijem nivou nego što to predstavlja jedan razgovor u televizijskom studiju ili jedan razgovor tokom intervjua koji se daje nekom novinaru za neki časopis. Zato ja mislim da je jako dobro što Dijana ima tu hrabrost i ima tu neku viziju, a pritom ima i energiju da se ostvari i ona kao naučnica i da pritom tu realizaciju njenih ambicija stavi u funkciju nečeg toliko pozitivnog po pitanju ženskih prava. Znate, ja ne volim da se bavim isključivo samo ženskim pravima, jer u tom slučaju ja samo sebe uskraćujem nekog mnogog šireg spektra mogućnosti da društveno utičem. Mislim da je mnogo teže biti svestran i mnogo teže je biti u stvari društveno angažovan. Jer žensko pitanje, to vam je društveno pitanje. Nema ni jednog ženskog problema koji u stvari nije povezan sa društvenim problemima. Žena nije pretučena tako što je uzela i samu sebe pretukla. Ona je te batine dobila od svog partnera, od svog supruga, od svog deteta, od svog oca. Žena, ukoliko ima problema sa izdržavanjem dece, ona nema problema zato što ona neće tu decu da izdržava, nego zato što je taj njen partner nespreman da joj pomogne u izdržavanju te dece. Dakle, o čemu god da pričamo, mi u stvari pričamo o društvu. A kada pričamo o društvu, moramo biti svesni da je Srbija i u društvenom, i u moralnom smislu, i u političkom, i u ekonomskom smislu prilično devastirana i kao država, dakle i kao društvo. I ako krenemo od toga, onda nam je u potpunosti jasno koliko nam je dragoceno kada imamo ovako mlade žene koje su spremne da se uhvate u koštac sa društvenim problemima. Eto, i zato sam se ja i odlučila da prinesem neku moju malu žrtvu u smislu priče mog života, mog detinjstva, moje mladosti, mog zrelog doba i moje karijere, koja će biti transparentna i svakome dostupna, a takav sam sklop ličnosti da mi to baš i ne prija u velikoj meri, ali sam spremna da čak svojim primjerom pomognem i ukoliko to bilo koga, na bilo koji način, podstakne
ja mislim da sam uradila jednu dobru stvar, a s obzirom da je Dijana sa više žena razgovarala, više životnih priča objavila, tim pre je ona daleko više uradila i od mene same, i od Anike, i od Olene, i od bilo koje od tih žena koje predstavljaju ovde učesnice u razgovorima. Prema tome, Dijana, vi ćete imati uvek od mene podršku, možete uvek da mi se obratite za šta god. Dakle, da se radi o ženskoj temi ili se radi o nekoj drugoj temi, jer mi moramo da sarađujemo. Ako ništa drugo, po onom principu solidarnosti, ženske solidarnosti, ali mislim da ima tu više nivoa solidarnosti koje možemo da uključimo i ne možemo da pojednostavimo stvari samo po tom nekom principu ženske solidarnosti. Dakle, ima tu mnogo materijala, ima tu mnogo izazova i ima mnogo prilike i šanse da ovu priču proširimo i da za jedno skoro vreme vi napravite još neku veću studiju, napišete neku novu knjigu, tako, i onda ponovo se nađemo možda i u nekom većem broju sa mnogo više prostora koji će ta nova knjiga, nova studija da nam otvori. Dakle, svaka knjižica otvara bar milimetar ta vrata što se tiče unapređenja života u Srbiji, a pitanje ženskih prava mislim da je pitanje u stvari jedno civilizacijsko pitanje. I to ćemo biti više civilizovani, više moralni, više etički i više saosećajni što se više budemo bavili ovom temom. Ženski senzibilitet je strašno potreban Srbiji, ali onaj pravi ženski senzibilitet koji i tekako računa sa empatijom, jer empatija je ona koja je prva stradala 90. godina, a mislim da smo svi svesni toga šta to znači kada nema tog nekog saosećanja između ljudi. Dakle, to je priča koja tek treba da se ispriča. I još nešto da vam dodam, nije dovoljno da bude 30%, 50% žena u parlamentu. Treba da bude 30-50% žena i u izvršnoj vlasti, u sudskoj vlasti žena ima već u velikom procentu, ali znate kako, žene nekako osvajaju prostore i dobijaju prilike tamo gde nema više moći, nema više prilike da se utiče značajnije na nešto. I to je sad trenutno stanje u pravosuđu, sve više se stvari pomeraju iz parlamenta prema izvršnoj vlasti i zato žene sada već imaju tu priliku da dođu do te kvote od trećine parlamenta u Srbiji, međutim nije dovoljno. Dakle, izvršna vlast je ta gde je skoncentrisana moć, tu je u stvari ono što predstavlja vrhunski pokazatelj na koji način je ženama dostupna prilika da se maksimalno iskažu. Nije dovoljno da budu samo pasivni činioci, bitno je da budu kreatori. Dakle, hajde da se izborimo za to da budemo ravnopravne kreatorke politike u Srbiji i uopšte da budemo ravnopravne kreatorke u osmišljavanju funkcionisanja moći političke ili bilo koje u Srbiji. Ja mislim da je to dobar cilj i mislim da ovde postoje ambicije. Tačno, postoje tu ambicije tih mladih žena. A ta promjena Srbije, znate, nije dovoljno se Srbija samo promeni, ona može da se promeni svakako,
a mislim da živimo u ovim promenama, Srbiji je potrebno da se modernizuje. A žensko pitanje je takođe deo te modernizacije. Hvala vam, ja ne mogu se prekinem kad god nemam kad nema neko ko će da me prekine, onda ja pričam koliko god mislim da treba. Naravno sa nama je i naša pokrajinska poslanica Aniko Žiroš Jankilić, pa Aniko, molim vas malo vaše iskustva i pošto vi u Senti, kod vas su žene već ušle u tu, može se reći, izvršnu vlast, pa evo čisto malo da vidimo kako to tamo izgleda i sve ostalo. Dobro veče, ja vas srdačno pozdravljam ispred političarki sa severa Vojvodine, iz grada Senta ili iz opštine Senta. Prvo bih rekla samo toliko da moje iskustvo sa Dijanom bilo izuzetno lepo. Prvi put mi se neko u životu obratio sa željom ili sa molbom da učestvujem u izradi ili da budem deo nečije doktorske disertacije. Jedna je disertacija koja se bavi ženama političarkama, pa samim tim što mi je to bio izazov, ja sam tu iscuga onako prihvatila i zaista smo jako lepo sarađivale. Nije mi bilo neobično čak ni da me pita za takve neke detalje, ja sam prosvetni radnik, jako puno radim sa mladim svetom, pa prilično sam otvorena za razgovor, bilo kakav razgovor, pa mi je i to bilo onako fino i lepo iskustvo. Ono što bih rekla, dolazim iz Sente. Senta jeste prepoznatljiva sredina po tome da žene itekako učestvuju u političkom životu. 2004. sam ja prvi put prihvatila bilo kakvu ulogu političku. Prvi put sam se našla slučajno na listi Demokratske stranke za lokalne izbore, postala odbornica i prvi put sam izabrana za predsednicu Skupštine opštine Senta. Znači, bila je jedna veoma duboka voda sa prilično iskusnim političarima, muškarcima. I ono, prvih nekoliko meseci sam se jako često pitala, Bože, šta ja ovde tražim? Da li sam ja normalna ili oni nisu normalni? Mislim, bilo je to onako veoma čudno za mene, ali sam posle nekako se snašla i počela sam sama da kreiram. Same sednice Skupštine opštine, uveli smo red, malo drugačije obraćanje i sve ostalo. I nekako je krenulo sve drugačije. Prvo, Demokratska stranka dobila sve više i više novih članica, žena, a isto tako smo primetili da ostale stranke sve više i više delegiraju žene u taj neki svet politike. 2008. opet smo imali prilike da vodimo opštinu Senta, opet sa sve više žena. Prvi put smo dobili priliku da predsednica opštine vodi Sentu. Jedna od tri u Vojvodini. Jeste. Moja imenjakinja Aniko Širkova, koja je opet onako uvela neki novi red. Opština je postala mnogo, mnogo lepša. Čak smo imali direktoricu javno-komunalnog preduzeća. Znači, kad dve žene takve vode, dve takve važne, znači prvo opštinu, a druga jedna od najvažnijih komunalnih javnih ustanova ili javnih preduzeća, jako se videlo po Senti. Nisu samo one, i opštinu, znači samu opštinsku upravu je vodila žena. Znači, nekako su se stvorile sve neke moćne žene i to je bilo onako izuzetno lepo. Znači, nekako smo jednu drugu pomagali, tačno smo bile solidarne kad je onako bilo teško, pa smo nekako uspeli da ubedimo muškarce da mi razmišljamo dobro, pametno, korisno, tražimo uvek neki kompromis u rešavanju, ništa ne idemo silom, nego uvek gledamo dobro u sredine, opštine, dece, žena, ustanova, škola, kako god. Tako da smo sad 2012. došli u jednu veoma zanimljivu situaciju da prvo imamo tri odborničke grupe u Skupštini opštine i sve tri odborničke grupe vode žene. Znači, šefice odborničkih grupa jesu žene. I mi se dogovaramo tačno koliko će ta sednica da traje, da li ćemo nešto imati, neke žestoke rasprave, kako će to sve izgleda. I Skupštine opštine u Senti izgledaju izuzetno kulturno, normalno i lepo. Tako da sam ja na to izuzetno ponosna jer sam ja bila
priča ili deo cijele te priče i stvaranje neke druge političke klime u mojoj sredini. Recimo, Demokratska stranka je u Senti baš prepoznatljiva po izuzeto jakim ženama koje su uticajne, pametne, ambiciozne. Mi smo recimo 2012. godine, kad smo sastavljali listu za lokalne izbore, došli u situaciju da nam je bio svaki treći muškarac. Ja mislim da je jedna od retkih opština i izbornih lista u celoj Srbiji. Tako da kad sam odnela u centralu stranke u Krunsku i uzela ona pravnica da proverava da li je svaka treća žena, i ona kaže, pa Bože, pa nije svaka treća žena. Kaže, pa gledajte, svaki treći je muškarac, obrnuto. I onako mi se stvarno je to manje zastupljeni pol. Jeste, tako da mi sad imamo strateški cilj da ojačamo naše političare muškarce, da nekako dođemo na to da 50-50% nas bude onako, da i muškarci, političari i članovi Demokratske stranke budu isto toliko prepoznatljivi koliko su žene trenutno u Senti. Tako da ja želim Dijani da ima puno uspeha u svom radu i u svom naučnom radu i da nam pomaže ženama da ne samo u Senti, nego u cijeloj Vojvodini, pa i u cijeloj Srbiji budu toliko uspešne i jake i moćne koliko to čine žene u Senti. Hvala Aniko. Evo sad da čujemo i Dijanu. Hvala. Hvala Radovane, hvala svim trima, rekla bih gošćama, pošto bi potrebalo da je autorka domaćin skupa. Dobroveče svima i moje ime. Pa, kada nešto stvarate na univerzitetu, prvo se zapitate za čije potrebe vi to radite i ko će to da čita. I onda vidite statistiku popisa stanovništva iz 2002. i znate da je visoko obrazovanih 6%. Novi popis je to povećao sabroj onih sa visokom i višom stručnom spremom i rekao, povećali smo broj visoko obrazovanih u Srbiji na 10%, što je sjajno da neki pomak postoji. Ali onda se zapitate, ako vi nešto radite za svakog desetog potencijalnog stanovnika, da li to ima svrhu? A prethodno imate medijsko iskustvo gde se trudite da oprate do što šire publike, gde kažete uvijek da vam je, recimo, ja sam radila na radiju, na televiziji, u lokalnoj sredini kakva je Kikina, i gde vam je cilj da oprate do bukvalno svakog potencijalnog slušalca ili gledalca. U akademskoj zajednici je to mnogo suženo, a pri tome ja sam izabrala doktorske studije koje se zovu rodne, još uvijek su nove, u povoju, mnogi će i da me pituju, šta je to u stvari, čime se ti to baviš, šta ti to studiraš, čemu to služi, a rodne studije su nastale iz ženskog aktivizma, one su jedine u našoj zemlji gde smo imale u onim 90. godinama žene koje su bile u akademskoj zajednici, nisu mogle dovoljno da se ostvare na univerzitetu gde su radile, pa su počele da osnivaju različite nevladine organizacije, registruju udruženja građana i građanki, kao što su Žene u crnom u Beogradu, ženske studije istraživanja Milena Marić-Einstein su čuvene u Novom Sadu, i iz takve jedne kritičke mase stvorile su se rodne studije pri univerzitetu u Novom Sadu, koje su počele da rade 2003. u vreme kada je rektorka univerziteta bila profesorka doktorka Fuada Stanković, i ona je uspela da se izbori za takvu naučnu disciplinu koja se zove rodne studije. Taj akademski profil kao postdiplomski je potom akreditovan i na master i na doktorskom nivou, i tu je trebalo zaista mnogo truda i mnogo vremena. Recimo, akreditacijska komisija pri ministarstvu je više od 2 godine dogovlačila odobravanje dozvole za akreditaciju samo doktorskog programa na kojem sam ja, i kad sam upisivala, bilo je pitanje za Boga da li sam ja upisala pravi smer, da li će on zaista dobiti akreditaciju. Ali šta je suština? Suština je da rodne studije se bave izučavanjem rodne dimenzije u nekoj nauci gde ste vi već profilisani. Znači, možete biti filozofkinja, filološkinja, baviti se sociološkim radom, pravnom naukom, bilo kojom, i taj problem sagledavati iz rodne perspektive. Da li je to broj nezaposlenih žena ili one koje su prijavljene na birou, pa sagledavati sve probleme koje dovode do toga kako su neke ženski likovi predstavljeni u određenom književnom delu. U mom slučaju ja sam nastojala, pošto imam veliko medijsko iskustvo i bavila sam se
diplomirala sam na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, a izabrala doktorske rodne studije. Htela sam da se bavim u dogovoru sa svojim mentorkama, profesorkom doktorkom Svenkom Savić i profesorkom doktorkom Dubravkom Valić-Nedeljković, da analiziram kako su žene političarke zastupljene u štampanim medijima, i to smo izabrale 5, 6, 7 različitih nacionalnih, pokrajinskih i lokalnih dnevnih i nedeljnih listova. I kada smo to krenule da radimo, to je bilo nešto pre izbora 6. maja 2012. godine, bilo nam je važno da sakupimo dovoljno adekvatan korpus koji će biti reprezentativan, da izaberemo i medije koji imaju težinu i one koje nazivamo žutom štampom, da vidimo kako koji izveštavaju, da li je zaista ono što je recimo jedan od početnih teza da žuta štampa će uvek imati mnogo atraktivnije fotografije, radije hvatati žene poput Nataše Mićić, svi se sećate čuvene naslovnice recimo u Ninu gde su je fotografisali kako izlazi u miniću iz automobila, pa je to sad super atraktivna fotografija. No nek stereotipnih pitanja kako vi uspevate da pomirite ulogu političarke i domaćice i kada kuvate svoje deci ili svojim unučićima i zašto je to važno. I onda kada smo sve to dogovorile, ja i sa svojim mentorkama, onda sam između ostalog jedan od ispita mi se zvao narativi, gde je bilo važno da metoda moral history, koja je feministička akademska metoda zaživela, imala svoj procvet 60-ih godina recimo u Sjedinjenim Američkim Državama na različitim fakultetima, gde žene kazuju svoje životne priče i svoje perspektive, što znači da one koje ih propituju, u ovom slučaju ja, ih samo usmerava da one svoje iskustvo kazuju tako što imaju potpuno dopuštenje da konstruišu svoju biografiju i svih onih aspekta koji su dobri ili loši, ali koji su se posebno dojmili na neki period njihovog života. Od detinjstva, vaspitanja, preko odrastanja, ulaska u institucije kao što su vrtić, osnovna škola, srednja škola, fakultet, do odluke da uđu u političku organizaciju, da se aktiviraju, i mene posebno interesovalo kako one poimaju, recimo, kako su one predstavljene u medijima. Ili htjela sam da vidim šta će one reći, kako se odlučuju u njihovim partijama. Da li one imaju priliku da razgovaraju o tome šta je ono što će biti upućena poruka putem neke preskonferencije u preizborne kampanje. I to mi je sve bilo važno da vidim kako će one da kažu, jer tome ja ni u jednom segmentu ne analiziram šta kažu njihovi politički programi u ovoj fazi. Dakle, u ovoj knjizi je ukupno 7 žena političarki, to su žene iz različitih gradova Vojvodine, ovdje je jedna gošća iz Sente, jedna iz Renjanina, pored njih tu su i političarke iz Ruskog Krstura, pretežno ih ima iz Kikinde, jer sam ja Kikinđanka, pa mi je bilo najlakše da doprem do njih, ali ako pogledate koje su to političke stranke iz kojih one dolaze, vidjet ćete raznolikost. I u tom trenutku kada sam ih snimala, i posle toga, i onih koje su sada na vlasti, gledano partijski, i koje su u opoziciji na različitim nivoima. Dakle, tu su i žene iz Demokratske stranke, Liberalno-demokratske partije, Ligi socijaldemokrata Vojvodine i Srpske napredne stranke, Socijalističke partije Srbije. Životne priče su tako sročene da sam ja sigurna da ih nikada do sada niste bili u prilici na taj način čitati od tih žena. To nisu novinarski intervjui, oni su vrlo duboki, vrlo su lične, bile su vrlo iskrene. Imala sam sreću da su zaista sve bile vrlo kooperativne, vrlo strpljive. Kod nekih sam odlazila i u više navrata, kod nekih kod kojih sam recimo putovala je to trajalo nešto više od 3 sata, ali smo uspjeli u jednom maku. Imala sam sreću da neke dođu do mene, kao što je Aniko putovala iz Sente ka Kikindi. I vraćam se sada na početak svog izlaganja. Kada smo došli do tog korpusa koji se konstantno povećava, pa smo stigli do 7 žena, i to je meni u stvari sve materijal za analizu, onda smo vidjeli da je to zaista jedan sjajan materijal koji mnogo osvetljava one žene koje su vrlo vredne i koje su prihvatile da sarađuju, i mogli bi zaista, rekli smo, da osnažimo druge žene koje se možda premišljaju da li bi mogle da se aktiviraju i nisu sasvim sigurne da li je politika za njih ili kako bi se one mogle snaći u nekim teškim prelomnim trenucima, situacijama, izaći na kraj sa nekim zadacima. Onda smo rekli, hajde da iskoristimo ovo dok još uvijek ima, rekla bih, neki
light izgled, dok još uvijek nije obrađeno i nije teško za čitanje. Dakle, kada vam neko kaže, ovo je sad nastalo za potrebe studija, neko će reći, pa ko će to čitati tamo neki doktorat, to je nešto dosadno, vjerojatno ima puno teoretisanja. Ne, ovo su još uvijek ogoljene životne priče, rađene metodom oral history, dakle, jednobrazne su po načinu na koji sam radila, trudila sam se da radim po istoj šemi svako od njih i među njima ćete naći možda i mnogo paraleli, tipa da su svih sedam žena visoko obrazovane. Ili da, to sam napisala u predgovoru, ispostavilo se da svaka od njih sedam ima neko medijsko iskustvo, što ja recimo nisam znala i verovatno mnogi koji njih poznaju, možda i 10 ili 15 godina, ne znaju za tako neki segment koji je bio vrlo kratak, ali vrlo značajan u tom trenutku. Tako da i oni koji poznaju te žene, verujem da će ih možda sada gledati na jedan drugačiji način, ali verujem i da će sve one koje su u nedoumici možda naći snagu da budu još jače, da se potrude, da ne oklevaju, a one koje nisu političarke nego drugim, da će drugačije gledati na žene u politici. Mislim da je to dovoljno za sad. Pa naravno, hvala. Ja ću samo još da kažem, ovo je Dijani treća knjiga. Prve dve knjige, prva knjiga o dostupnosti informacijama od javnog značaja u našem i evropskom pravu je i zajedno sa njenom drugom knjigom, Sećanje na Sinišu Jakunjića, smo promovisali letos ovde u Novom Bečeju u dvorištu Narodne biblioteke. A evo, ovo je treća knjiga, tako da ja verujem da će Dijana još pisati. Pa ako nema niko ništa, ja bih vam se svima zahvalio bih se autorkama, vama, poštovani prijatelji iz publike, i naravno, ako neko želi da kupi knjigu, knjiga je...